Iz godine u godinu u okviru letnjeg Moskito bioskopa na amfiteatru na Tiskom keju, novobečeci tokom jula i početkom avgusta imaju priliku da uživaju u aktuelnim evropskim i hollywoodskim filmovima i zaprodukcije. Projekcije na otvorenom održavaće se svake nedelje u 21.15, a prva će prema planu biti izvedena predstojećeg vikenda, najavljuje Novica Blažin, direktor Doma kulture opštine Novi Bečej, u čijoj organizaciji se održava letnji bioskop. U nedelju 7. jula počinje ovogodišnji Moskito letnji bioskopski festival. I za publiku sugrađane smo izabrali 5 filmova. Trudili smo se da ne budu oni klasični, da kažemo, američke produkcije, nego malo kvalitetniji i možda ne toliko komercijalizovani, pa možemo i proći ovako zvanično koji su to filmovi, ukoliko vreme bude dozvoljilo, znači ne bude bilo nekog nevremena kiše. Ja bih zamolio, eto, sugrađane, komarci, onako kad, trude se iz opštine da prskaju, međutim, znate i sami kakva je situacija, da se naoružaju strpljenjem, a u tanom mi ćemo pripremiti tamo neke zaštitne sredstva. Znači, 7. jula, hotel Mumbai, dešavanje kratko u Indiji, u jednom hotelu, teroristi, vrlo aktuelna tema i sad, jel da kažemo, ta problematika kako se rešava. Zatim je torba puna sećanja, jedan drugačiji prikaz drugog svjetskog rata i progona Jevreja u Francuskoj. Kako se rešiti zeta, jel, mislim, nema šta obrazlagati, ćerke i roditelji njihovi, kako te situacije oni doživljavaju, potom granica, kako sam rekao, jedna drama i psihološko borba, odrastanje u jednoj porodici, sudar, kultura, nacija, tako dalje, onako zanimljiv, originalni, to kažem, sve su relativno novi film. Granice, recimo, u pre mesec dana pušten u bioskope, ali nema tu veliku reklamu, tako da je nov, tvrđava, ruski film, spektakl, istorijski i tako dalje, ali naravno sa fikcijama, u odličnoj produkciji. Ja sam malo gledao film, mislim, nema prigovora i razlike između američkih spektakla i ovog ruskog, tako da vredi pogledati. Svi su, da kažemo, dobro ocenjeni od stručne javnosti, tako da, eto, 7. krećemo, pa se vidimo sve do 4. svake nedelje u 9.15. Mislim da je to već onako postala neka praksa, leto lepo, letnje veče, da ne bude kiše, s komarcima ćemo se nekako izboriti i malo da se opustimo, kokice i dobar film, društvo i eto ga, to je to. Pozivam sve koji su slobodni, koji su došli sa odmora ili između odmora mogu da uhvate, eto, tih 2 sata vremena. Mi ćemo biti tamo i da uživamo.